Građevinska sezona, uprkos pandemiji koju smo imali, koja je obeležila celu 2020. godinu, je bila dosta uspešna. Ovo je ulica Milovana Glišića, gde smo pre toga promenili kompletnu vodovodnu mrežu. Sada se asfaltira ulica, kao što vidite, urađeni su i trotoari i višnjaci, negde oko 510 metara i višnjaka i približan broj metara i trotoara. Zahvaljujem se građanima na sugestijama, imali smo ovde sugestiju da malo proširimo oko tamo malog parka ulicu. Imali smo dosta kvarova što se tiče vodovodne mreže, sada će se sve to sanirati i građani će dobiti novu ulicu. Kao što vidite, ulica je relativno i blizu centra grada, blizu Jevrske pijace, tako da očekujem da posle ove ulice uz asfaltiranu Ratarsku ulicu privedimo kraju one investicije koje smo nameravali za kraj ove godine. Radi se krpljenje udarnih rupa i postavljanje višnjaka u selu Krupac, to ćemo uskoro obići. Kao što znate, tamo smo dosta uložili novca i asfaltirali sokake, uradili kanalizacionu mrežu. Sada smo premenili glavnu vodovodnu mrežu kroz ulicu. Ostalo je dve ulice u selu Poljska Ržana. Ja se nadam da ćemo sve to uraditi do kraja građevinske sezone. Jedna ulica u selu Gradište i dvorište oko naselja Senjak se uveliko radi. Imali smo nekih malih problema sa izvođačima radova jer su oštetili deo instalacija toplane, pa smo to sanirali, ali inače drugo sve je, da kažem, u roku i tako ćemo, ja mislim, obeležiti, za razliku da se ponovo ostavljam na epidemiju, jednu godinu koja nam je ostavila loše utiske po epidemiji, dobru godinu ipak u građevinskom smislu.